I sve ćemo učiniti da se izborimo i sa kriminalom, zašto dobijamo ogromnu međunarodnu podršku juče i od američkog senata, koji nikada nije bio blag u rečima prema Srbiji, od međunarodnih bezbednosnih institucija. Nije tačno da su svi političari kriminalci, nije tačno da su svi lekari kriminalci i korupcionaši, nije tačno da su svi profesori kriminalci i korupcionaši, nije tačno da su sve sudije kriminalci i korupcionaši. Treba da dobijemo šansu, ja zato tražim poverenje građana i vama odgovaram, kao predstavnicima medija, nije tačno da svi novinari govore neistinu. Tačno je da ima novinara koji ne govore istinu, ali ima ogromna većina koja govore istinu i brane čast svoje profesije, baš kao i političara koji brane čast svoje profesije. I zato vas molim, nemojte da stvarate atmosferu beznađa u Srbiji. Od beznađa niko ne može da doživi razvoj. Kritikujte vladu gde god je tačno i opravdano. Kritikujte mene gde god je tačno i opravdano. Ali ne dozvoljavam da se stvara atmosfera da su svi isti. Od 90. do danas. To apsolutno nije istina. Stojim pred građanima Srbije, pred vama, svim onim što sam uradio do sada i što ću uraditi u budućnosti. Imam apsolutnu odlučnost da to završim. Preuzimam na sebe apsolutno svaki rizik. Apsolutno svaki rizik. Svestan sam svojih ustavnih nadležnosti, svoje ljudske i građanske odgovornosti,